Zdravo, Nikolija, reci mi kako se osjećaš pred promociju? Imam pozitivnu tremu. Šta je ono što možemo češće očekivati od tebe? Puno dobre energije, dobar provod i nadam se sjajan nastav. Zašto nije lako biti ti? Fox kad je napisao tu reč, ovaj punchline za pesmu Nije lako biti ja sam mislila da je to onako malo pretenciozno, a onda sam se setila da sam ja u stvari postala popularna u to vreme sa dve onako nekomercijalne pesme, što je bilo skoro pa nemoguće u momentu kada je onako pop i narodnjaci su imali više uspeha, tako da sa pesmom Nikolija, koja je bila rap pesma, doživim toliku popularnost, zato Nije lako biti ja. Pored pesme Nije lako biti ja, koja je još autobiografska pesma? Nemam ja autobiografskih pesama, pravo ti kažem, ali svaka pesma ima negde moju energiju, deo mog karaktera i osjeti se deo tako je. A gde je Relja? Izvini? Gde je Relja? A, Relja dolazi malo kasnije, snima spot, počeo je da snima spotove za svoj album. A mama Vesna? Mama Vesna je kod kući, kao i tata Vlad. U redu, hvala ti. Imala bih preveliku tremu. U redu, hvala ti. Hvala.